Dobrodošli nazad, dobar dan onima koji nam se sada priključuju. Evo, stigli su najnoviji podaci o koronavirusu i oni su dobri. Prema poslednjim informacijama, borbu sa koronom u Srbiji izgubilo je 8 osoba, a koronavirus je potvrđen kod 124 osobe. Testirano je 8287 uzoraka. Na respiratorima su 24 osobe. Kao što sam malo pre rekla, mi u nastavku pričamo o dobrovoljnom davalištvu krvi. Danas svetski dan, sa nama u studiju predstavnici NURDOR-a i Zavoda za transfuziju. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan. Eto, vi ste danas organizovali zajedničkim snagama jednu lepu akciju, ali da mi najpre kažemo zbog čega da je danas svetski dan dobrovoljnog davalaštva, će doktorka da nam kaže. Da, danas je svetski dan davalaca krvi. Inače je na današnji dan rođen Karl Landsteiner, koji je odgovoran za otkriće krvnih grupa ABO sistema kod čoveka. Tako da je Svetska zdravstvena organizacija donela 2005. godine jednu rezoluciju i usvojila je obeležavanje svetskog dana davalaca krvi i naravno predočila svim zemljama članicama Svetske zdravstvene organizacije da uključe obeležavanje Dana davalaca krvi u svoj kalendar, nacionalni kalendar, kako bi se poboljšao broj davalaca krvi. Inače, mi smo danas u Zavodu za transfuziju krvi imali jednu uspešnu akciju u saradnji sa NURDOR-om, naravno na inicijativu NURDOR-a. Danas smo prikupili 30 jedinica krvi, više nego uspešna akcija za prvi put. Inače, ovo neće biti jedina prva akcija je, ali smo je naravno uključili u svoj kalendar akcija dobrovoljnog davanja krvi, tako da će se redovno održavati svake godine u budući. Inicijativa potekla od NURDOR-a, kao što smo čuli. Aleksa će nam reći kako ste se odlučili na ovaj korak. Jer znamo da su ta dečica uglavnom najčešći korisnici. Da, ovo jeste prvi put da NURDOR zajedno sa Zavodom za transfuziju obeležava Svetski dan dobrovoljnih davalaca krvi u Nišu i u Novom Sadu danas. Ali nije prvi put da su korisnici NURDOR-a, to je deca i njihove porodice, bili primaoci krvi. Tako kao što ste spomenuli, tokom lečenja dece na odeljenju hematonkološkom, dosta puta je potrebno njima donirati krv, potrebno je da prime krv, kako zbog ozdravljenja, poboljšanja krvne slike. Tako da ovo jeste da prvi put da se obeležava zajedno NURDOR sa Zavodom za transfuziju, ali nije jedini put kada je bila potrebna krv. Tako da i u buduće će ovaj dan eto značiti da budu motivisani i da znaju da ta krv koju oni doniraju ide onima koje je stvarno potrebno. Kako ste vi zadovoljni današnjim akcijom? To je bilo najmanje od 10 do 14, ali može i do 7, ali tako da se da krv danas? Da, akcija je zvanično trajala od 10 do 2, ali naravno Zavod za transfuziju radi i duže od toga, tako da ljudi mogu da doniraju, ako i danas mogu da stignu, mogu i narednih dana, tako da tokom cele godine mogu da doniraju krv. Ali da, jako smo zadovoljni, kao što smo čuli, 30-ak doza, to jest dobrovnih jedinica krvi je donirano, tako da je to više nego dobar rezultat akcije. Uspešna akcija, ali doktorka, mi nemamo neke velike probleme kada su zalihe krvi u Nišu. Znamo da se pričalo i tokom pandemije da u Beogradu je bilo problema. Ovdje je uglavnom stabilno, jel tako? Vi imate često akcije. Tako je, mi imamo često akcije i mogu da kažem da smo za sada uspeli da održimo stabilnim zalihe krvi, upravo zahvaljujući našim redovnim akcijama dobrovoljnog davanja krvi koje organizujemo na teritoriju južne i jugoistočne Srbije u različitim gradovima, tako da na taj način prikupljamo dovoljan broj jedinica za lečenje obolelih. I zaista mogu da kažem sa ponosom da je Niški zavod za transfuziju krvi uvek uspeo da ostvari ono što se od nas očekivalo. To jest, ispunili smo svoju misiju, a to je da smo uvek uspeli da obezbedimo dovoljne količine sigurne i bezbedne krvi za sve, za lečenje obolelih. Je li bilo problema tokom pandemije? Tokom pandemije nije bilo problema. Zaista smo našim redovnim akcijama uspevali da zadovoljimo naše potrebe. Međutim, tačno je to da smo mi redukovali mnoge akcije, škole i fakulteti nisu radili, tako da znači, te akcije nismo održavali u vreme pandemije.
Međutim, kažem kako se stabilizuje ovo stanje sa koronom, odnosno epidemija polako jenjava i sve se polako vraća u normalu, pa tako i zdravstveni sistem počinje da radi punim kapacitetom, klinički centar i opšte bolnice. Verujem da ćemo im imati veće potrebe za krvlju u narednom periodu. Ja se nadam da ćemo uspjeti da obezbedimo dovoljne količine za sve one kojima je to potrebno. Tako da uvek apelujemo na dobrovoljne davaoce da se odazivaju u što većem broju na našim akcijama dobrovoljnog davanja kako bismo uspjeli da to ostvarimo. Jesu se možda uključivali danas roditelji te dečice? Se inače uključuju? Pa inače, naravno, tokom lečenja te dece kada je potrebna krv ili ljudi postanu i sami svesni onda u onom trenutku kada možda njihovoj deci bude potrebna krv, postanu i svesni koliko je značajno da ta krv bude dostupna. Tako da znam da primere da i dosta roditelja čije su se deca lečila, ako ranije nisu donirali krv, to je nešto što ih je kasnije motivisalo da i kako je neko njima pomogao, to je s njihovoj deci, tako i oni pomognu nekom u budućnosti. Ne samo lečenje na hematonkologiji, ali u bilo kom slučaju kada je potrebna krv. Vi ste na ovaj način pozvali sve i sve druge ljude da se priključe sličnim akcijama, je li tako? Da, naravno. Da, ovo nije naravno krv koja je samo donira onima koji se leče, to je deci na hematonkologiji, nego svima kojima, da, kao što sam rekao, potrebna krv, tako da je potrebno da ne samo danas, već i svakog drugog dana postoji dovoljan broj dobrovoljnih davalaca krvi, tako da nikada ne bude u nedostatku, da nekome zafali ili neko ne bude u mogućnosti da primi krv kada mu je potrebna. Doktorka, malo pre smo rekli da nemamo problema sa zalihama, ali koliko, postoji neki podatak, nešto sam načula od 100 ljudi, troje da krv, to tačan podatak? Tako je, da, tako, otprilike od 100 ljudi, troje da krv. Mi smo imali jednu kampanju da je znači svake sekunde potrebno 100 davalaca krvi u svetu. Tako da, znači, ono što su naše dnevne potrebe, to je oko 200 jedinica krvi da bismo zadovoljili, da kažem, potrebe kliničkog centra Niš i 17 opštih bolnica južne i jugoistočne Srbije koje snabdevamo. Da, to je ono što mi pokrivamo. Tako da su uvek dobrodošli. Ja uvek apelujem na ljude koji to do sada nisu učinili, koji se nisu priključili našim akcijama, da se priključe kako bi rezultat bio još bolji i kako bi, naravno, uvek bile stabilne zalihe krvi. A je bilo nekih problema sa kojima se Nurdor možda suočavaju tokom pandemije? Pretpostavljam da vam je saradnja ipak, koliko god je klinički centar bio opterećen, da je za tu decu uvek bilo mesta i prostora za lečenje. Pa da, naravno, sve mere koje su važile na svim drugim klinikama i odeljenjima važile su da i na hematonkologiji, tako da Nurdor je zbog epidemije smanjio, to jest nije bilo mogućnost održavanja rehabilitacijnih kampova za decu koje su se izlečila od raka, koje je jako značajno i u svakom smislu i fizičkom, psihičkom oporavku deteta. Ali Nurdo nastavio sa drugim akcijama kao što je Šoljica razgovor, gde putem online platforme gde ljudi mogu, to jest roditelji čija se deca leče, mogu da dobiju savjet od lekara, roditelja, psihologa, tako da to je nešto koji, jedan od načina na koji je Nurdo nastavio da pruža podršku roditeljima i deci koje se leče od te bolesti. Uprkos sa ovim ograničenim uslovima. Da, naravno, online. Da. Je li ima možda neki podatak koliko se sada dece sa juga Srbije leči? Pa tačan podatak varira, tako da ne mogu da vam kažem. A koliko tačan možda broj, na godišnjem nivou nove dece bude? Ali imamo to? Pa to je neki broj oko 200-250 deteta godišnje koji prođe lečenje, tako da to je i da, eto, jedan od cifara koje se kreće, koji Nurdor eto svaku mogućnost i da li putem roditeljskih kuća gde su ta deca smeštena ili prevoza do klinike je uvek tu da pomogne toj deci. Ili ovakvim akcijama.
ili ovakve majice. Dobro. A što se tiče ljudi, ko sve može da da krv? Postoje, pretpostavljam, porodice gdje nijedan član nikada u životu nije dao krv, tako? Tako je, da. Ko sve može da da krv? Može da da, znači, krv mogu da daju sve osobe između 18 i 65 godina, znači punoletne osobe do 65. godine starosti, koje se osjećaju zdravim, znači psihofizički su zdrave, koje nemaju neka hronična oboljenja, koje nemaju neku akutnu respiratornu infekciju sada, znači gubitak čula, ukusa, mirisa, malaksalost, povišenu temperaturu, naravno nisu imali neku operaciju, odnosno hirušku intervenciju u proteklih 6 mjeseci. Naravno, pre samog davanja je potrebno da, znači svaka osoba koja želi da da krv prođe lekarski pregled na osnovu koga mi vršimo selekciju davalaca krvi, znači poštujemo parametre laboratorijske i kliničke parametre za odabir davalaca, što znači to treba da bude, da budu isključivo zdravi ljudi. I na osnovu tih parametara odlučujemo o tome da li osoba može ili ne da da krv. A sada, s obzirom na uslove i na pandemiju, je li potreban možda neki negativan antigenski PCR test? Nije potreban. Korona se ne prenosi putem krvi, to smo već nekoliko puta rekli u emisijama, s tim što je potrebno da prođe 28 dana od ozdravljenja da bi osoba mogla da da krv. Ukoliko je klinička slika bila blaga, ukoliko je bila upala pluća, naravno potrebno je da prođe nešto više vremena, oko 3 mjeseca. Ukoliko je neko vakcinisan, između 2 doze vakcine nije poželjno da da krv, ali nakon vakcinacije Pfizerovom vakcinom i Sinopharmom može da da krv odmah, a nakon vakcinacije AstraZenecom i Sputnik vakcinom treba da prođe 14 dana da bi osoba mogla da da krv. Mm-hmm. Jel imamo neke akcije u narednom periodu koje možemo da najavimo? Naravno, mi imamo svakog dana akcije, znači to su akcije koje mi znači planski organizujemo na godišnjem, mjesečnom i nedeljnom i dnevnom nivou. Tako da su to akcije na jugu Srbije pre svega, Bujanovac, Majdanpek, Negotin, onda Pirot. U narednim danima, znači na našem sajtu mogu da se ljudi informišu o tome ako žele da dođu, da posete akciju i da daju krv. A pretpostavljam da će i ova akcija postati tradicionalna, da ćete se tek uključivati. Da, NURDO će naravno nastaviti saradnju sa Zavodom za transfuziju, tako da i narednih godina će se obeležiti barem eto, jednom godišnje zajedno NURDO i Zavod za transfuziju krvi. Hvala vam puno na ovom gostovanju. Hvala vam. A mi da vidimo kako je ovaj Svjetski dan dobrovoljnog davalaštva obeležen u Niškom Crvenom krstu.